Pepa i njeni drugari idu na kampovanje sa školom. Madam Gazela, ne osjećam se baš dobro. Autobus strašno trucka. O Bože, Pedro Poni ima mučninu od puta. Siroti Pedro, dođi da sedneš napred sa mnom. Tako, je li ti sada bolje? Malčice. Madam Gazela, Da li je i tebi muka, Zoe? možda će da mi bude kasnije. Mogu li da sednem napred za svaki slučaj? Mogu li ja da sednem napred? Ja! Žao mi je, deco, ne možete svi da sednete napred. Ma nema veze, već smo stigli u kamp. Srećno na kampovanju! Ovo je naše mesto za kampovanje. Udahnite ovaj divan i svež vazduh, deca. Odlično disanje. A sada da postavimo šatore. Pepa i njeni drugari razapinju svoje šatore. Deco, svako od vas neka nađe partnera sa kojim će da deli šator. Suzi, hoćeš da delimo šator? Ne, rekla sam da ću da ga delim sa Zoe. Žao mi je, Suzi. Ja sam rekla da ću da ga delim sa Rebekom. Rebeka, rekla si da ćeš da ga deliš sa mnom. O, da! Ne. Emily, sa kim ćeš ti da deliš svoj šator? Sa Zoe? U redu. Dobro, sada možeš da ga deliš sa mnom. U redu. A sada mi trebaju grančice da zapalim logorsku vatru. Mi ćemo da nabavimo grančice. Ali ja i Pedro želimo da sakupljamo grančice. Svi možete da skupljate grančice. Pepa i njeni drugari sakupljaju grančice za logorsku vatru. Divno! Noć je. Pepa i njeni drugari sede oko logorske vatre. Deco, hajde da zapevamo pesmu. Bing bong pesmu, molim vas. Nisam sigurna. Molim vas, Madam Gazela, pevajte Bing Bong pesmu. U redu. Sad sviramo mi i pevamo svi. Kaže bing, onda bong i opet bing. Bong, bing, boo, bing, bong, bing, bingli bong, bingli bongli boo. Bong, bing, boo, bing, bong, bing, bingli bong, bingli bongli boo. A sada, deco, vreme je za spavanje. Laku noć, deco. Laku noć, Madam Gazela. Pepa i Suzi su u svojim vrećama za spavanje. Ja imam lampu. I ja. Pažnja, deco. Prestanite da se smejete, molim vas. Kakav se to zvuk čuo? Ne znam. Evo ga opet. Suzi, gde ideš? Madam Gazela! Ja se malo plašim. Hoćeš li da uđeš? Da, molim. Madam Gazela, mislim da se ja plašim. Mogu li da uđem, molim vas? Naravno. Ja mislim da bih mogla kasnije da se uplašim. I ja ću da se uplašim kasnije. I ja! Uđite svi. Možemo li da pevamo Bing Bong pesmu, molim vas? U redu. Sad sviramo mi i pevamo svi. Kaže bing, onda bong i opet